Učenici nižih i viših razreda osnovne škole Jovan Mikić, koji nastavu pohađaju na srpskom i mađarskom nastavnom jeziku, zajedno su učestvovali u priredbi na temu tolerancije. Kažu da tolerancija podrazumeva poštovanje drugih ljudi i negovanje prijateljstva. Za mene tolerancija je kao... Smatram toleranciju kao društvo, empatiju i pomoć drugarima. Mi smo ovdje pomagali oko organizacije, mislim oko organizacije ovog vašara. Za mene tolerancija predstavlja to što se svi zajedno družimo i što nam nije bitno ko je kakav. Tolerancija napijan in mađar nép viseletbe vagyok, ahol látható. Azért tartom a tolerancia napját nagyon fontosnak, mert hogyha nem ismerjük meg egymást ezen a napon keresztül, akkor nagyon nem tudjuk egymással jó kapcsolatot teremteni. És nagyon fontos, hogy a több kultúrát, több... Međunarodni dan tolerancije u osnovnoj školi Jovan Mikić obeležava se 9. godinu za redom. Na štandovima su predstavljene kulture različitih nacionalnih zajednica, među kojima po prvi put i Ruska, s obzirom na to da su se u obrazovni sistem naše zemlje uključile i deca iz te države. I škole kažu da ovakav vid promovisanja tolerancije među decom i u praksi daje rezultate. Efekat svih aktivnosti koje vode prevenciju su vidljivi. No, to ne znači da nasilja i diskriminacije nema. Svakako se pojavljuje, ali mi smo škola koja vodi računa da pored prevencije uspešno i redovno radi i intervencije. Dakle, ono što je potvrda ovom što sam rekla je to da mi u našoj školi do sada treći nivo nasilja nismo imali. Dakle, uvek smo uspeli da to rešavamo u okviru škole, odnosno na prvom i drugom nivou. Svakako se efekti toga se vide, međutim, to je jedan proces koji ne treba da prestaje. Međunarodni dan tolerancije ustanovljen je u cilju isticanja potrebe za tolerancijom u društvu, kao i ukazivanjem na negativne efekte koje prouzrokuje netolerancija.